je Guess Who, ali Brawl Stars Edition. A cilj igre je pogoditi protivničkog brawlera. Nakon što sam porazio Laveka, vrijeme je da porazimo i Saru. Saro, jesi spremna? Da. Izvuc kartu. Zapravo ne, promiješaj da ne bi ljudi mislili da smo mi namjestili, da se ja namjestio nešto. Da ne bi ona kasnije rekla pa se pa ti si namjestio. E nisam namjestio. Zato što... Sa pro. Razumiješ? Ne, ne to radit! Se iznučeš, samo promiješaj. Ok, ja znam tako da umiješam kao profil. Ništa ti nemoj, ništa ne vidi, pa ne vidim ništa. Ok, ja ću sad izvući. Dobro. Znači, pošto si ti gost ovog videa, imaš prva prednost, birat brawlera. Da li je tvoj brawler čovjek? Da. Da. Znači, sve koje nisu čovjeci može se maknuti, te trebam učit možda. Da, ja se nadam da neću nešto prskat. Šta? Oj, čovječe, koliko voda maknula. Znači, nije mi dobro. Sad, ne, za neke ne znam kao da li su ljudi ili nije. E, pa to je tvoj problem. Da li tvoj brawler pokazuje zube na slici? Ono, kao otvorena usta i zubi se vide. Ne. Ne? Ne. Ojoj, vidi ti ovo. A dobre, ja se zapravo sam zadovoljna s ovim što sam napravio. Saro, tvoj je red. Da li je tvoj brawler range? Range brawler? Range, znači svi koji su... Ne, ništa ti neće pomagati, jer znate i sami, ko izgubi je decime. Biše zanimljivo ako Sara će decime. Je spremna? Da, da, ajde ti zapitaš. Da li tvoj brawler baca nešto preko zida? Da li može baciti preko zida? Super basic šagor. Da. Može da. Preko zida baciti? Da. Znači mislim onako kao preko zida da može. Da. Okej, okay, okej, okay. Može! Gospod Ješu, da baci. Da, prebaci preko zida kao okay. Preko zida. Može, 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 može. Može, ne može. Koje pitanje? Ne znam šta da pitam, bukvalno. Da li tvoj brawler može da uništi puševe? Može. Čekaj, znači ja sad treba da spustim sve koji ne mogu. Da. Joj. Znači oni koji ne mogu ti ima raspoj. Koliko ne znam, znači ja bi njom tukao ovako. Ne znam, ali što je najgore, sad mislim da svi mogu da kao razgole puševe. Eto, kad je ona noob u Brawl Stars, ja ću ne pokazam ga, znači... Jedva čekam da jede cime. Dobro, ja mislim da to, da. Sad ti pitaš. Znači, da li je tvoj brawler žensko? Ne znam, ja mislim da nije, ali ne znam. Dobro, ovo sigurno nije, okej. Okay. Okej, sad što ti postavio dobro pitanje, ja ću postaviti tebi, da li je tvoj brawler muško? Da. Da, znači sve žene idu dole, evo tako. Da. Da li je tvoj brawler možda slik? Jeste, kako si znao? Yes! To je zato što nisam znala da li je muško da. Žensko. Da, ja. A gle, hoće znat koji je moj broj. Aj pokušaj pogoditi od ta tri. Znači, ostali su mi Gold, Chrome ili Dynamite, ne znam. Ili neki od njih. Pokušaj to troje pogoditi, šta misliš, šta bi pa, mogao biti? Pa šta možda bude, ne znam, Gold. Nego... Dynamite, buđavima, da, a znala sam da ćeš me na ovo buhoći. Okej, okay, 1-0 za KC-a. Okej, okay, pošto ja devojka, ja biram prva. Pa, opet ti. Da li mi je prednost? A, okej, okay, ajde, dobro, ajde. Da li tvoj brawler baca bombe? Ne baca bombe. Dobro. Rev koji čombe bacaju bombe! Haje, da li tvoj brawler je mili range? Jeste, mili je. What the hell? Ti okay. Da li je tvoj brawler range? A čekaj, pa nemoj isto pitanje, glupo je. A pa što vidi koliko si ispustio? A pa dobro, to što si ti loša u tome, to je tvoj problem. Dobro, da li je tvoj brawler žensko? Da. Znači da spoštam sve muškarce, čekaj. Znači, pošto je tvoj brawler mili range, da li tvoj brawler ima tri slova u imenu? Da li je tvoj brawler range? Da, je range. Či je dobro? Njega ću dosta je za to gori. Da li je tvoj brawler neki tank? Da. Tank je. Da. Dobre. Da li tvoj brawler može pomoću ultija da kreira... Da. Da kreira neku strukturu, nešto? Da. Da. Pa ne strukturu, ali nešto napravi. Dobro. Sto posto ne znam koji je brawler. Dobro, dalje. Da li tvoj brawler nosi naočale? Da. Ja, i ostalo su mi tri onak brutalna tenka. Svi su brutalni, okej. Okay. Da li je tvoj brawler žena kao čovjek, to smisla? Da. Da li je tvoj brawler rosa? Jeste! Meni su ostali Amber, Jesse i Piper. Znači ja bih rekla nisi, Jesse. Nisi, nijedno ni drugo, ništa nije. Ne! Ivi. E, njega ne znam, to je no brawler. Ne, njega nego nju, to je žensko, Ivi. Znači, 2-0 je za mene. Da li tvoj brawler je... Znači, da je zeleni? Nije, dobro. Samo jedno
kako se spustio? Pa samo jedan redeti, pa sam htio tako, ajde. Da li je tvoj broler brz? Šta misliš pod tim brz? Da se brzo kreće, da ubrzim umet. Naprimjer, Piper je spora, ali ne znam. Ne razumem, čekaj, brzo je kao Piper. Da. Da li tvoj broler ima kosu? Ne. Da li tvoj broler ima kapu? Nema. Da li tvoj broler ima mogućnost teleportacije, neko kao skakanje, da može, na primjer, sa superom skočiti, da li može, da, tako nešto? Ne. Da li tvoj broler tank? Da. Da li je tvoj broler životinja? Da. Kako sad da? Nije baš prava životinja, više kao fiktivna životinja, ali nije ni čovjek. Kao ona priča, ja joj ništa ne razumijem. Da li je tvoj broler ljubiča streliti? Ne. Je li tvoj broler bas? Ne. Ne! Sad, znaš kakvom problemu, ti moraš se sve vratiti. Jaj, da, čekaj, da ćemo ovako. Ali tvoj brole, aj, lupiću. Aj. Gitara. Ne. Okay. Da li je tvoj broler Frank? Ne. Okej. Okay. Da li je tvoj broler Leon? Ne. Šta da li? Da li? Da li tvoj broler ima 4 slova u imenu? Da. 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 Okej, okay, da li je tvoj broler Rus? Ko? Rus. Nije. Onda sam joj možda nešto loše tebi. Ti si meni nešto loše rekla. Možda, neki nesporazum, ali dobro. Da li je tvoj broler Rosa? Da. Stvarno? Da. Ja ću kojačem, pa jesmo njim. Da se nađe. Ja sam tebi rekao odmah na početku koji je. Da je tank i da je žensko. U istom pitanju sam ti odgovorio da je žensko. E, pa nisam sklonila, ja ne znam kako sam njim oborila onda. A moj bio Eve. Jo, to ne bi nikad pogodio zato što ti ne znaš šta je to. Dobro, 2-1. Znači, moje pitanje jeste, da li tvoj broler ima naočale? Na, ima. Šta sad, jel ima ili ima? Oh my bože. Ja sam doktor Ivice. Baš još sreće sada. Nije, nego sam ja samo dobar. Da, malo čituješ to. Sa pitanjem. Znaš što sam profesionalac, ja realno čitu. Da li tvoj broler ima brat? Nema. Nema. Okej, okay. Znači moje jedno pitanje, da li je tvoj broler možda Rosa? Samo Rosa dolazi, dobro, da li je tvoj broler žensko? Ne. Nije, 100% žensko. Nije žensko, da. Nije, nešto si... Po imenu, samo gledaj. Ajmo žene, oborite žene, to mogu ja. To pita, da. Ja, čekaj, da li je tvoj broler možda long range? Ne. Nikad lakše. Znači, ovo za naočare si tako imao sreće, ne mogu da verujem. Slušam. Dobro, ja sad onda moram da idem polo na sreću, znači... Imini, majni, mo, da li je tvoj broler Spike? Šta? Da li je tvoj broler Spike? Zašto bi mislila da je Spike? Zašto sam pokala random sa ga, ups. Da li tvoj broler Spike? Ili jeste? Nema šanse, znači, ukala sam, šta? Kako si ti... Spustila si 4 ova brolera, 5, ti si uspa... Šta je sad 2-2? Da, da li je tvoj broler robot? Da li tvoj broler Ange? Ne. Da li se tvom broleru na slici vidi samo jedno oko? Ne. Znači to se podrazumeva kao i da je možda zatvoreno i definitivno... Ne vidi se ovo. Da li tvoj broler ima nešto na glavi? Da. Ima. Ima. Da li tvoj broler životinje? Moj broler da li životinje? Nije. Da li je tvoj broler žensko? Da. Je? Da. Da li je tvoj broler muško? Ne. Da li je tvoj broler možda tank? Da. Tvoj broler je onda je, mogu reći, a mislim, čekaj. Ne. Kako? Ne, nešto si pogrešio. Znači, muško je. Ne. Ne, tvoj broler je žensko, to sam rekao, dobro. Ne, drugo pitanje si pogrešio, hoćeš, trebam hint. Ne trebaš mi davati hint nikako, čekaj sam da vratim. Dobro, seti se onda, mami, gdje sam pogrešio. Ali je tvoj broler tank. Ne, moj broler. Dobro. Ok, onda znam šta bi mogla biti. Šta? Rosa. Rosu si dobila? Da. Pa jel ima naočare na glavi? Jel ima? Jel to glava? Jel tvoj bio Jackie? Ne. Ne! Nek' šta ti je drugo? Jackie i Rosa su mi ostali, znači Rosa nije. Ne. Što je bio tvoj?
Shelly. Shelly? A rekao si da je te? Pa jes. Paro, vrijeme je. Prokušaj progutat.